Nemoj, nemoj, samo nemoj past. Nemoj, dobar. Aj čuj, nemoj past, gledaj kako. Pozdrav Raja Remaba ovdje, dobrodošli u moj novi klip. Nalazimo se u GTA 5 online, danas ćemo igrati znači trke, igrat ćemo stunt trke, igrat ćemo Transformers i možda još neke čak onaj trke, vidjet ćemo, tamo ćemo ići random, pa u koje trke nas ubace, tako da onaj, bit će ludo, onaj, uživajte, krećemo. Evo kao što vidite ljudi, onaj, želim prvo, pošto ovo prvi klip, onaj, moj od GTA, nalazimo se u mojoj garaži, ovo je moja prva garaža koju sam tek kupio kada sam znači krenuo da igram. Ovo su tri auta koja imam, naravno ovaj ovdje, ova zvijer je moje najdraže auto, inače u GTA 5 Zenturno mi je najdraže auto. Onaj, ova auta možda i znate, ovo crveno auto sam dobio tek na početku kada sam krenuo da igram, a ovo ovdje crno je bilo free. Znači moglo se free da onaj uzme, tako da onaj niste morali ništa da dajete nikakve pare za njega. Onaj, i to je to, znači nije više ništa posebno da vam pokažem. Idem odmah u neke trke. Eh ljudi, evo nas onaj u ovoj trci. Onaj, da vidim samo, aha, znači samo ovo rocket, znači auto, znači samo njega možemo svi koristiti. E ovako crnovu ću da stavim, to nekako moćno baš ona izgleda. Ova bilo koja, nema veze, evo može i ovo crna. Evo nije bag cicija. 500 znači na meni. Idemo ready. Idemo da osvojimo ovu trku. Šta sam ovo ja dvije pobjedio, a 17 izgubio, ma nema i profesionalac sam inače i ovim igrcama, to jest ovo igrci. E sad uzmem ovaj start, nadalno to... Ovaj radi isključi da mi ne smeta. Šta se ovi ovdje prevrnuli? Evo me, drugi sam, znači dominacija. Stiču ja i tebe, ne sekiraj se. Usporio ovo moje auto, aj što me okrenu. Sad će me svi gledaj, stići peti, pu jebim. Okreći se bolan. Tako je. Aj kako se glupo, znači sreća, pa i ovi isto ne znaju da voze, pa tako da onaj... Znači, dobar sam, četvrti sam. Ova trojica su mi malo onaj pobjegli dosta, ali... ću ja pokušat njih da stignem. Evo ga jedan flip, ali flip da eksplodiram odmah. Ovi su mi znači baš pobjegli.
ne znam, sad ne pijem ove druge, nisam ni vidio koliko nas je ovaj neki završio, ne znam ni... Da li nas je... Pa nije nas, ja mislio da nas je pet onaj... U ovoj, pa da sam zadnji... Nije dobro je... Da li mogu stići ovoga? Tu su mi oni svi blizu. Aj ne. Ajde respanuj se, požuri. Opet sam peti. Gledaj ti ide. Nemoj, samo nemoj past. Nemoj, dobar. Aj čuj, nemoj past, gledaj kako. Aj sad požuri, respanuj se. Gdje je cilj ovdje, kolika je ovo trka? Nema još cilja. Nema, ovi su mi znači sad, a ovo dva kruga, nisam ni vidio onaj da su onaj, da su dva kruga stavljena. Oj, koji kurac. Ajde, raspanuj se. E, ne vjerujem, boga mi. Gledaj, još eksplodirao. Aj, kako me nervira. To, bravo, ajde. I ovi će me stiča što su iza mene. Pa će biti zadnji ljudi. Evo sad... Aj, koji znači kurac kako eksplodira ovako. Evo vi su završili, znači svi odbrojavam vrijeme, sad ću dobiti i DNF. Prva znači trka i DNF odmah.
Ovo men znači sve treba oduzeti, ovo je nevjerovatno, ja sam totalni amatir, znači u ovim igricama ne vjerujem. Gledaj, evo ga. Ljudi, ovdje moram nažalost da odjavim ovaj klip, onaj, ušao sam u drugu trku, onaj, da igram, ali, ono, kao što sam rekao na početku, odgraću dvije ili tri trke, onaj, izbacilo me i, evo, pokušavao sam da uđem u server, nije nešto moglo, onaj, ne znam da li je do mog interneta, ali da li je do njihovog servera, tako da, onaj, izvinite, u idućem klipu će biti, onako, bude sve u redu, dvije, tri trke, tako da, ako vam se svidio, udarte taj like, subscribe i share, onaj, shareujte onaj moje klipove sve kanal, tako da do idućeg klipa, vidimo se, čao!